Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Rak za nedelju od 17. do 23. marta. Ovo će biti nedeljni tarot savjet video, dragi rakovi, vidjet ćemo, znači imat ćemo tarot karte, oracle karte, ja ću staviti neke kristale na kraju, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro. Ovaj video može biti za vas ukoliko je vaš znak ili podznak Rak ili ako imate mesec u Raku. Prva karta, tema nedelje, Rakovi pravda. Ovo je karta koja kaže govorim istinu i pravedna sam prema sebi, fair sam prema sebi, onako kako jeste. Ovo je karta negde koja insistira rakovi da se suočite sa nekom svojom istinom. Da budete autentični, da budete verni sebi, da birate sebe i svoju istinu bez obzira na to šta drugi ljudi oko vas misle. Sa ovom kartom mislim da ste na poziciji moći u svom životu zato što bukvalno ova žena na slici koja predstavlja pravdu sedi sa ovom vagom i meri da li je sve u ravnoteži ili nije, i ako nije, sve što nije u ravnoteži, ona svojim mačem prosto to skloni iz svog života. I ova karta i govori o tome da se ove nedelje zapravo treba distancirati od svega onoga što vas iz ravnoteže izbacuje. Sa pravdom ovo može biti neka pozitivna karma koja dolazi u vaš život, karta koja kaže da vam konačno dolazi rakovi nešto što ste zaslužili da ove nedelje za vas može da se ostvari. Vidjet ćemo još šta, moram da vidim i od drugih karata, zavisi, ali izazov nedelje, kraljica štapova. Kraljica štapova kaže da treba da uživate u vašem životu, rakovi. Kaže I'm naturally creative, prirodno sam kreativna. Po svojoj prirodi sam kreativna. Dobro, ok, možda ste inspirisani da radite na nekom da napravite nešto novo, nešto kreativno, jel? Ako se bavite nekim kreativnim poslom, ovo je sjajna karta i treba da slušate svoju inspiraciju. Ali ova karta govori i o tome, rakovi, da treba da pratite svoje želje. Da treba da idete za svojim strastima. Kraljica štapova je neko ko je vrlo strastven, ko želi da ostvari to što želi, bez obzira na sve. I ovo što sam rekla i sa pravdom i sa kraljicom štapova, znači učinite onako kako vi želite bez obzira na to šta drugi ljudi misle ili imaju da kažu o tome. Znači, sa kraljicom štapova potrebno je da uživate u životu, da sledite svoje želje, rakovi, bez obzira na to šta drugi mislili o tome. Ok, ajmo da vidimo dalje. Šta bi trebalo da znate, kralj štapova? Ja ovako, sad ovako, mogu da kažem ovako, da vam rakovi dolazi neka osoba, moguće u život, moguće u ljubavi, koja je pozitivna karma za vas. Neka osoba koju stvarno zaslužujete, sa kojom ste jako kompatibilni i može biti vatreni znak. Imam kraljicu i kralja štapova jedno do drugog, kao što vidite. Neko vrlo harizmatičan, može biti, izvinjavam se, ovan, strelac ili lav ova osoba. Neko ko je vrlo uspešan i neko ko će vas da motiviše da budete izuzetno uspešni. Ova osoba može da dođe preko posla, a i može da dođe i ovako pa da zajedno radite nešto, jel? Kako da kažem, bukvalno u paru. Ovdje imam par, imam pravdu, dolazi vam osoba sa kojom stvarno možete da imate jako lepo uravnotežen odnos i da stvorite nešto lepo. Mislim da ste vrlo privlačni u ovo vreme. Mislim da ste vrlo harizmatični i vi, rakovi, i da privlačite pozitivnu pažnju. I sad sa kartom pravde možda se držite malo po strani, ali treba da se otvorite. Sa ovim kartama prosto otvorite se,
pa i za ljubav, i za strast, i za susrete sa novim ljudima, i za neke nove poslovne projekte. Ovo su stvarno lepe i pozitivne karte i mislim da ako se otvorite za nova iskustva, da ćete se stvarno osjećati izuzetno zadovoljno ovde. Ova karta, ove žute boje ovde na kraljici i kralju štapova govore o porastu samopouzdanja kod vas i to je super. Šta dolazi neočekivano? Dvojka novčića. Mislim da ćete preseći neku situaciju ovde sa dvojkom novčića gde se vrtite u krug stalno. Kao da imate uvijek iste izazove i uvijek ih rešite, ali ništa se bitno ne promeni. Mislim da ćete ovoga puta promeniti način sa dvojkom novčića. Kaže, smireno donosim najbolju moguću odluku. Mislim da ćete promeniti način. Ok, i može da se desi, istina, opet sam ostala bez glasa i kad sam radila blizance ostala sam bez glasa, rakovi. Imam osjećaj da ćete doneti neku važnu odluku sasvim neočekivano ovde koja će da prekine neki ciklus istih događaja, stalnog nekog ponavljanja, nekog vrtenja u krug. Stvarno mislim da vam ovde, da je ova pravda zapravo neka vaša odluka da uradite stvari drugačije, onda vam dolazi osoba koja vam stvarno odgovara. Koja vam stvarno, mislim da imam osjećaj da je ovo neka velika strast i velika ljubav i da čak ćete da se spojite možda i preko posla, rakovi. Evo odnosi, 10 pehara, srećna veza, kaže imam sve što želim u svojim vezama, u svojim odnosima. Rakovi, neka ljubav ovde sa ovim suncokretima ima da procveta, ima da ste radosni u toj ljubavi, pravda je konačno zadovoljena za vas, jel, kad je ljubav u pitanju, konačno pozitivna karma, ja sam stvarno radovan zbog ovih karata. Šta bi trebalo, odnosno šta vam je podrška, sedmica štapova, da držite do sebe i da se borite za ono što vi želite, da postavite granicu u odnosima koliko god da nekoga volite, da ne dozvolite da se neke vaše granice pomere ili pregaze, ne daj Bože. Kaže, I actively hold true to my values, znači aktivno se držim svojih vrednosti, znači borite se za ono u što verujete, ali na miran način. Šta treba da otpustite? Sud. Definitivno, pazite, ovde gledate u prošlost, rakovi, i vidite neka svoja ponašanja sada sa distance i imate potpuno drugu sliku, jasniju sliku. Kad niste više u centru dešavanja, kad se izmaknete, vidite kako se sve uklapa i vidite taj moment uzroka i posledice. I sa kartom suda imate potpuno novi uvid i novu svest vezano za vas i za vaše neko ponašanje u prošlosti, za vaše izbore, za vaše odluke i odlučujete da promenite stvari. Znači, neku prošlost ovde sa sudom ostavljate iza sebe, otpuštate, vidite istinu, otpuštate, imam osjećaj da skidate tu prošlost sa sebe kao staro odelo i da krećete ovde u nešto, ovo je nešto potpuno novo i jako lepo. Ajmo da vidimo ishod i savjet, umerenost. Ja bih ovde rekla neko isceljenje i ravnoteža u vašem životu. Pazite, vi ovde sa dvojkom novčića balansirate, ali i dvojka novčića i umerenost su uvek isto. S tim što ova umerenost zapravo meni ovde više govori o nekoj ravnoteži u vašem životu, rakovi, koja će da vas dovede do isceljenja. Kaže, nalazim jasnoću kroz mir. On kaže through calm, a ovde isto kaže I calmly makes, smireno donosim. Znači ovde je negde akcenat ove nedelje na tome da odluke donosite sa mesta stvarno unutrašnjeg mira, da ste smireni, da niste u nekom ekstremnom jednom ili na drugoj ili na jednoj ili na drugoj strani u nekoj ekstremnoj emociji, nego da odluke donosite sa mesta ravnoteže. Mislim da se ova umerenost dešava ovde, isceljenje se dešava u odnosu na neku prošlost. Mislim sa sudom, pošto na sudu kaže gledam unazad i sa osjećanjem prema sebi. Znači ovde sa sudom ne osuđujete sebe za prošlost, nego opraštate sebi i onda kad oprostite sebi sa kartom umerenosti imate isceljenje i možete da se pomerite napred i onda ne preslikavate
staru osobu na neku novu osobu koja će doći. Ne, ovo je potpuno neko novo iskustvo i srećna ljubav koja dolazi u vaš život i ja sam skroz oduševljena. Ajmo da vidimo, imamo trojku štapova. Rakovi, imamo osjećaj da neki cilj ili neka vizija ili neka želja koju ste zamislili za sebe, nešto o čemu maštate ovde dolazi u vidu, znači pozitivne karme za vas, konačno pravda je zadovoljena u ljubavi, imamo kartu pape, ovde ću papu da pročitam, ne čitam ga tako, ali ovde mi papa deluje kao da je ovo commitment, kao papa, 10 pehara, kralj, kraljica štapova, dolazi neko ko želi ozbiljnu vezu. Neko ko neće samo da se igra toplo-hladno, neko ko je vrlo ozbiljan, kao da posle mnogo prepreka koje ste imali u ljubavi, povreda koje ste imali u ljubavi, rakovi, konačno dolazi osoba sa ozbiljnim namerama koja vam odgovara, bukvalno, ali to dolazi kad vi odlučujete da odete od situacija koje su, kako bih rekla, ni tamo, gde ne znate na čemu ste, jel? Na dnu špila mi je kraljica novčića, mislim i kočija i paš pehara. Neka nova ljubav, neka stabilnost ovde. Kraljica novčića kaže da treba da imate pozitivno očekivanja. Mislim da vam dolazi vatreni znak. Ovo kraljica i kralj pehar, kraljica i kralj štapova, stvarno ove dve karte mi deluju kao da vam dolazi vatreni znak za vas, znači lav, strelac, ovan ili neko ko ima puno planeta u nekom od ta tri vatrena znaka. I mislim da stvarno imate šansu za ozbiljnu i srećnu vezu. Čak nešto, ne znam koliko imate godina i da li želite da budete u braku, ali za neke od vas može da bude i brak. Ne odmah, ali kao polako. Ali je najvažnije da vi sebi oprostite za neku vašu prošlost, da biste tu prošlost mogli da pustite, i da se otvorite za isceljenje vezano za te prošle rane, znači za prošle povrede koje imate. A ovo je neko ko će da vas inspiriše i neko ko će da vam, kako da kažem, potpuno promeni život u najpozitivnijem mogućem smislu. Ajmo da vidimo ovako, rak, Virtue, mislim, ovo je karta vrline, mislim da vam dolazi osoba koja je stvarno ok, sa pravdom, znači zaista pozitivna karma za vas. Zaista ljubav kakvu zaslužujete, dragi rakovi. Rak, ajmo da vidimo ovde, deep breath, ok, ovo je karta koja kaže da se smirite, da dišete duboko, da zadržite svoj ovaj calm osjećaj što piše ovde, da zadržite svoj unutrašnji mir, da zadržite svoju ravnotežu, da ne donosite preke odluke, da ne idete u ekstreme, nego polako. Ajmo da vidimo još ovde. Rak, imamo kartu akcije, definitivno ovde neko pravi korak ka vama. I vreme je, pa se sa trojkom štapova, vreme je da i vi krenete napred, da ne čekate sad sve da se odigra za vas, nego da i vi, rakovi, malo preuzmete neku inicijativu ovde. Jako lepe karte, baš sam zadovoljna, nekako zaista kao da vam život konačno ove nedelje daje ono što ste zaslužili. Rakovi, vama ću staviti ovaj rozenkvarc kamen, a i stavit ću vam rozenkvarc srce, jer osjećam da je to ove nedelje rozenkvarc za vas. Mislim da vam stvarno dolazi dobra osoba koja će da učini da se osjećate dobro, koja će pozitivno da doprinese vašem životu, da vam podigne samopouzdanje, da vas ojača, da vam zaista bude podrška. Mislim da imate šanse za jako lepu i srećnu vezu i to na duže staze, neki od vas možda čak i brak. To bi bilo to, dragi rakovi. Retko kad vidim ovakve karte i papu, retko kad čitam kao brak, ali ovoga puta stvarno imam osjećaj da je brak u pitanju. Sve najbolje vam želim, želim vam puno hrabrosti za ovu fenomenalnu ljubav koja će doći i koju ste stvarno zaslužili. Želim vam puno ljubavi i puno sreće u ljubavi i najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sledećem videu.